nastavim emisiju Beogradu dobro jutro, kao što sam i najavila. Termin rezervisan za vrlo važnu temu u kojoj ne znamo toliko koliko bi trebalo da znamo. Koliko smo bezbedni na internetu, moj sagovornik Zoran Trdanić, član upravnog odbora e-sigurnost. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, vama i vašim gledalci. Prvenstveno smo stavili akcenat na bezbednost dece na internetu. Možemo da krenemo i od dece, možemo da krenemo i od odraslih i koliko smo zapravo bezbedni ili da li smo ili nismo i kako da budemo. Znate kako sad u ovom procesu digitalizacije najslabija karika u cijeloj ovoj priči je zapravo čovjek. Ono što smo, ajde da kažemo, već zaključili, neobrazovanost, needukativnost je nešto što nas prati i pratit će nas još jedno vreme. Deca ko deca, one vole da istražuju, vole da šetaju, roditelji naravno prave velike greške sa nekim stvarima, pričat ćemo i o tome. Šta znači biti bezbedan? Biti bezbedan znači imati legalizovan operativni sistem na računaru i imati bilo kakav antivirus program, makar i on je besplatan. Ljudi ne mogu da shvate koliko hakeri koriste i zloupotrebljavaju sve ove stvari koje mi zapravo gledamo i istražujemo dok smo na internetu. Svaki program koji takozvano ovi naši mladi istraživači skidaju pa i koriste što su kao besplatni, zapravo i nisu besplatni, oni u sebi sadrže taj maliciozni softver koji zapravo skenira, odnosno gleda naš računar. Vi ćete se iznenaditi koliko su hakeri zapravo postali velike korporativne firme. Oni u sebi prave analizu, i to analizu, veliku analizu podataka. Na veliku analizu podataka, ko ste vi, šta ste vi, koja su vaše interesovanja, i na osnovu toga slede ove stvari koje jesu. Edukativnost roditelja prvo treba da se sastoji u tome što ne moraju oni da budu sad doktori nauka, da ne znam šta nešto radi. Mi ćemo pomenuti, odnosno mi kad smo bili mladi sigurno znamo da je naši roditelji su nas na neki način kontrolisali, pa ne znam, idemo u diskoteke, pa idemo vamo, pa idemo nam, pa stalno nešto, pa stalno nešto gledamo, pa kako on zna da sam ja bio i tako dalje. Isto tako možemo da radimo ovdje i u ovom slučaju. Tako. Prvo, roditelji prave strašno velike fatalne greške. Zadužuju se, uzimaju kredite da bi deci kupovali najmodernije ovaj telefon. A onda kažnjavaju tako što kažu, e sad ne možeš napolje, ne možeš ovo, ne možeš ono. A on, napravite mu zapravo medveđu uslugu, a on se sakrije u svoju sobu i ode na čuvenu Pandorinu kutiju koja se zove internet i koja se zove društvena mreža. Pa da li je to sad Facebook, da li je to Instagram, bilo šta. I istražuje. I onda kreće istraživanje. Istraživanje kreće tako što prvo počinje da se druži, pa onda počinje da razmenjuje mišljenje. A poslije toga počinje da slika oko sebe. A na kraju to sve evoluira sa podacima kojim se, nažalost, do skora smo videli po medijima, to je zlostavljanje dece. Da, da. Strašno je koliko se dece doživljava i u kući i u obrazovanju po pitanju korišćenja tog interneta. U svakom slučaju, bežične veze koje se nalaze u školama, znači, kompletan taj wireless sistem može da se koristi kontrolisano, a ne da se puši tako. Znači, prva i osnovna greška je što roditelji treba da budu obučeni u smislu da znaju šta je to, kakav je to pojam društvenih mreža, šta se to radi u društvenih mreža. Pa onda, znate kako to ide. Najlakše sad kao ajde, mi ćemo da postanemo prijatelji, pa ovo ono, pa kažem, dobro sine, a tata ima neku svoju drugaricu, jel mogu je tata, kako ti mi pokažeš, kako sad ja da uradim ovo ono. Da se detetu priđe. Dete će u svakom slučaju u nekom trenutku osjeti neku slabost i tražit će pomoć. U ovom trenutku ono vidi da od roditelja nema nikakve vajde, zato što se roditelj i ne bavi detetom, a i nije zainteresovan. Dobro, ali to možda je najvažniji pristup, kako je ako svakom roditelju je stalo do svog deteta, to je potpuno prirodno i normalno, ali na koji način da uđe u taj sistem? Prva osnovna greška koju roditelji prave jeste da dok su deca mala, roditelji im daju svoje mobilne aparate i tablete, da one gledaju, ne znam, te crtane filmove, da gledaju YouTube. Verujte mi, deca su izuzetno inteligentna. Deca za vrlo kratko vreme savladaju uređaje, na kraju dođu do određenih podataka koje će ne...
to također jedna strašno velika opasnost i za onoga ko ima taj uređaj i za možda eventualno neke podatke koje taj uređaj nosi. Prići detetu je, treba, znači, sasvim normalno u smislu da se priđe detetu sa normalnim razgovorom. Mi kao udruženje organizujemo te edukativne kurseve gde zapravo i možemo da roditeljima ne u velikoj meri, ali u osnovnoj meri obučimo i pokažemo im način kako oni mogu da koriste te momente aparate, a putem toga da jednostavno čekaju i kako se zove... Da analiziraju svoje dete. Da sačekaju, da sačekaju dete i onda da vide kako će dejstvovati. Dobro, šta im je onda prvi korak u smislu saveta? Prvo, nemojte davati maloj deci mobilni aparat, telefon. Znači, to nikako. Bolje je pustiti televizor, znači, ako već je roditelj, ako je roditelj, znači, pretovo zauzetno, bolje je pustiti neke, ako ima neke crtače na televiziji, nikako ne davati mobilni aparat. Drugo, prići detetu. Treće, ne treba pritiskati dete. Znači, ne treba biti taj koji sad, ne znam, treba stiskati. A četvrto, gledati, učiti. Vidjeti šta ono radi, koja su njegova interesovanja, šta se dešava. Na kraju krajeva, dete će u nekom trenutku i reći, ne znam, bilo je to u školi, bilo je ovo u školi, gde će roditelj moći na neki način da shvati ovaj celu tu priču. Da, ali na koji način suzbiti ili nekako staviti pod kontrolu ovaj fenomen koji je jako popularan sada, to je da se različite situacije slikaju, fotografišu, pravi se video, onda se zatim to okači na društvene mreže. Evo sad, mi smo u toku... Veći problem, to je kao zanimljivije da se napravi. Mi smo u toku četvrte industrijske revolucije koja podrazumeva automatizaciju digitalnih resursa. Ono što je strašno važno, da smo shvatili da ta revolucija zapravo je evolutivni način edukacije. Što znači, kroz ovu industrijsku evoluciju mi ćemo se stalno edukovati. I stalno svi ti novi procesi pratit će nove nivoe edukacije. Šta sam sad rekao? Roditelji prvo moraju da nauče osnove po pitanju korišćenja određenih uređaja. Da li su to mobilni aparati, da li su to računari i tako da. To je prva stvar. Drugo, treba da postoje edukacija u školama, gde će se profesori, odnosno nastavnici koji se zovu kao sistemski administratori, koji će sad voditi elektronske dnevnike, morati prvo da naprave određenu obuku nastavnog osoblja, kako i na koji način učenici bi trebalo da koriste svoje mobilne uređaje u školama. Treće, treba da imate edukaciju i učenika. Znači, kroz, ne znam, moje programe koje se ima, znači, mora im se staviti na znanje šta oni mogu da doprinesu, a šta mogu da naprave nešto što bi, kako mogu da doprinesu dobro, a kako mogu i da uče nešto što nikako nije dobro. Ovaj princip, odnosno ovaj moment koji se desio, desio se zapravo zbog toga što su deca jednostavno raspuštena. I ovo je, ajde kažemo, neki evolutivni deo gde su deca u svom istraživanju došle do zaključka. Znači, prvo su išle na društvene mreže, pa im je onda bio interesantan Facebook, sad im je interesantan Instagram, onda kače priče na Instagramu i evo sad najnoviji evolutivni način je, znači, kačenje određenih scena koje, nažalost, ni malo nisu primere. Odnosno, markiranja ovoj dece. A samim tim... I bez tolika agresije, toliko... Jeste. Samim tim, u okviru toga, se onda i roditelji uključuju u taj školski aktiv, gde zapravo bi trebala da se napravi taj na celina. To su neki polazni elementi odakle bi to se trebalo da... Da li je o tome bilo reći u oktobru, koji je mesec informacije o bezbednosti, i šta je se u proteklom mesecu po tom pitanju uradilo? Hvala što ste postavili to pitanje. Oktobar mesec, takozvani ID Information Security, koji je naravno verifikovan od strane Evropske unije, uglavnom, razne dešavanja koje su dešavala ovde su bila vezana za poslovni deo priče, odnosno za korišćenje digitalnih servisa, za primjenu digitalizacije kod nas. Mi bismo dodali u celoj toj korporativnoj priči da opet strašno veliku ulogu igra čovjek, odnosno igra edukacija ljudi, gde vi zapravo imate
dve vrste sigurnosti. Imate sigurnost, znači onu fizičku, imate korporativnu. Fizička sigurnost, to je vaša lična sigurnost gde ste vi sami sa vašim računarom i sa vašim podacima, sami pristupate internetu i na kraju krajeva sami proporcionalno sebe ugrožavate. Nemo negde, da. Tako je. Još jednom kažem, znači hakeri su toliko sofisticirani da oni danas prilikom puštanja malicioznih softvera ili puštanja određenih virusa, do te mere vas analiziraju. Da prvo gledaju koje je vaše radno mesto, pa onda gledaju koja su vaše interesovanja, pa onda gledaju sadržaje koje otvarate. Prave naš profil. Verujte mi, oni imaju... Iako se ne poznajemo. Oni imaju izgrađen profil i onda vam pošalju određenu elektronsku poštu gde će reći, to su imali primjera, znači prošle godine gde je bio direktno, znači je bio ovde upućen malicioznim softverom i to finansijskim direktorima, gde je rečeno shodno zakonu o primjenu poreza na promet, verujte mi, tako je pisalo, donesene su nove akti itd. Strašno je važno pomenuti i ulogu menadžmenta u cijelim informacijskim tehnologijama. Primetili smo da menadžment ima vrlo malo edukacije, vrlo malo interesovanja po pitanju primjene, odnosno ekspanzije informacijskih tehnologija. Oni imaju određen način shvatanja, šta znam, a to mi se stoji tamo u dokumentaciji, tu je moja poslovni sekretar i to je sa situacijom. Upravo, zato ne bi trebalo se bave određeni ljudi na određenim pozicijima. Mi smatramo da su uslovi za digitalizaciju, mi smatramo da su uslovi za digitalizaciju spremni i da uz odgovarajuću edukaciju, pogotovo menadžmenta, sve to može lepo reći. Odnosno, treba sa tom transparentnom edukacijom leći na svoje. A u vezi sa ovim zakonom o informacijalnoj bezbednosti? Zakon o informacijalnoj bezbednosti je donesen prošle godine u februaru. Krovna konstrukcija nečega što treba tek da nađe primjenu. 1. aprila donesene neke 4 podzakonska akta, gde smo tu mi aktivno učestvovali. Ono što je osnova u celoj ovoj priči jeste da mali broj firmi primenjuje taj zakon o potpunosti. Šta više, osnovni deo tog zakona o bednosti ili ti dokument koji čini tu celu priču, to je akt o informaciji o bednosti, je urađen tako da se malte ne prepisuje iz firme u firmu. Moram da istaknem da preduzeće od javnog značaja su koliko toliko na nivou, doduše to se od njih i očekuje, ali kad ste mi pitali ko je uzročnik naše bezbednosti ili nebezbednosti, to je sam čovjek. Jer sami smo sebi sve. Kako on je naš narod kaže, sam pao sam subio. Dobro, ali neće možda da uplašimo gledalce da to ne znači, da ne bi trebalo da koriste. Da vam kažem nešto, ja opet kažem, pratite sadržaje na internetu, iznenadit ćete se. Najbolji učenici, znate ko su, stariji ljudi, ljudi u zrednim godinama, znate zašto? Zato što imaju određenu odgovornost, imaju određen odnos prema tim računarima i onda se plaše da oni to baš istražuju, nego šta mu kaže, to on to uradi. I verujte mi, to sve u okviru toga on to savjeti. Ali za ove mlađe, za ovu mlađu populaciju, savjet? Vodite računa kako koristite internet. Nemojte da mislite da sve što se nalazi, da je jeftino, da je besplatno, da je besplatno. Pazite sa kim stupate u kontakt. Vodite računa s kim se družite. Zapamtite, statistike pokazuju da 40% delikvencije, odnosno nasilne internet delikvencije, potiče od ljudi koji postavljaju lažne identitete na svojim profilima Facebook i Instagram i onda nastaju određene komplikacije. Što znači da prijatelji su samo zapravo prijatelji koje zaista poznajete? Možda je to neki... Ulazite u prijateljstva samo sa onim ljudima koje ste prethodno videli. Hvala Bogu, dešavanje u Beogradu ima dosta, imate predloga za druženje, a posle nastavite to. Oprez u svakom slučaju, pametno. Hvala vam što ste izdvojili vreme za gledanje Studija B i što ste nam na neki način približili ovu poprilično složenu oblast. Hvala i vama što ste me pozvali. Da smo dali nekoliko korisnih savjeta, u svakom slučaju da nismo u mnogome uplašili, ali smo onako dali dozu opreza pri korišćenju interneta. Smatram da je ovo bilo obavezno, smatram da je ovo bilo vrlo bitno da se pojača svest o
o informacionoj kod nas. Jeste. Hvala još jednom, Zoran Trdanić, član upravnog odbora e-sigurnost, bio gost emisije Beograd dobro jutro. U nastavku slede gradske vesti.